Izvolite, kolega Vesović. Hvala, gospodine predsedavajući, gospođo ministar, saradnici. Dosta je zakona na dnevnom redu, a ja ću da progovorim samo o Predlogu zakona o izmenama i dopunama Zakona o ozakonjenju objekata. Kada je prošli put ministar bio u Skupštini i kada sam ja diskutovao o zakonima, ministar je rekao da je logično da ja to ne razumem jer sam ja stomatolog. Onda sam se ja malo potrudio da vidim kakva je to veza između doktora ekonomskih nauka i građevine, pa ćete mi ostaviti za pravo da smatram da isto onoliko značajna koliko i stomatologa i građevine. Dalje sam gledao i video sam da ste već 6 godina ministar, 4 godine na ovom mestu i 2 godine pre toga na mestu ministra energetike, a da ste pre toga bili kao član G17 savetnik za energetiku i zaštitu životne sredine. Dakle, dugo ste u tadašnjeg potpredsednika Vlade, gospodina Labusa, dugo ste u politici i dugo na pozicijama gde je moglo da se odlučuje i sada menjamo Zakon o ozakonjenju objekata i sada meni tu izlazi čitav niz pitanja na koje nisam mogao da dobijem odgovore. Doduše, čuo sam danas koliko je u proteklom periodu ozakonjeno objekata, nisam čuo koliko je objekata tu porušeno i u stvari ja počinjem da bivam sklon zaključku koji je možda pogrešan, ali dozvolićete mi da je moje pravo kao neukog narodnog poslanika da zaključujem na način na koji smatram da treba da zaključim. Čini mi se da se samo zakoni donose da se nešto ispravi, da se nešto legalizuje. Skoro iz prosvete smo doneli zakon da akreditujemo univerzitete koji nisu imali akreditaciju jer su davali doktorske diplome. Pa smo doneli drugi zakon da, zaboga, student nije znao da nije završio fakultet, ali je upisao doktorske studije i da mu to ispravimo. Ovako sad donosimo zakon da neki objekti koji su, po mojim saznanjima, nastali u periodu vašeg upravljanja ministarstvom, dobijaju mogućnost da budu legalizovani. Nije problem s kojim se vi susrećete apsolutno vaš. To traje 50 godina, to traje od vremena komunizma. I ja tu pravim razliku i evo pokušavam da budem konstruktivan kako bi ja možda rešavao to pitanje legalizacije, da dam moje predloge. 3 su tu različite grupe nelegalizovanih objekata. Prva grupa, oni objekti kada je izvršena prva pohara Srbije, kada su seljaka izvukli sa sela i objasnili mu da treba da bude radnik i on tada uz prećutnu saglasnost države koja je davala dobre kredite, jeftini građevinski materijal, gradio nužan objekat za svoj život i ostao nelegalizovan iz tog perioda. Druga grupa, oni koji su težili malo većem konforizmu u tom istom periodu pa pravili po 200 kvadrata. A treća grupa, ovi koji su u neke zadnje godine, pa priznaćemo i za vreme vašeg upravljanja ministarstvom, dizali zgrade od 5-6 spratova, nelegalno, i sad oni kao nisu znali i sad ćemo mi kao tu nešto da radimo, a ja ne znam šta da radimo jer ulazimo u čitav tu niz problema. Zamislite njih koji nemaju mogućnost da se to legalizuje, a zamislite zgradu koja je već useljena. Ja bih tu predložio da se njima to sve lepo, rigorozno naplati, obračunao bi ja njima i kamate i sva potraživanja, ali šta može da se desi? Može da se desi da tog investitora nema, da mu se firma u međuvremenu zagasila, a ljudi su kupili stanove. Onda imamo, na primjer, jedan drugi problem. Zamislite situaciju, po zakonu, član 39, kažemo ukoliko objekat nije legalizovan u roku od 3 dana da mu isključimo struju. Struja je priključivana samo ako je bio podnet zahtev za legalizaciju. I sad zamislite negde gde nisu legalizovani objekti, kako mislimo da izgasimo struju? Kako mislimo da izgasimo struju, na primjer, u romskom naselju u Kraljevu? Kako mislimo da izgasimo struju tamo negde ko ima više dece, 5-6 dece, nije legalizovan objekat, ne može da ga legalizuje, to su nam problemi. Ministarka, sa time možemo da se sretnemo. Ja nisam ovde zlonameran. Odmah ću da napravim malu digresiju jer mi je vremena malo. Juče sam slušao kolegi iz Topličkog kraja, a ovo vam dođe kao moj dobronameran savet.
Slušao sam kolege iz Topličkog kraja koje su pričali o autoputu koji treba da se gradi kroz njihov kraj, koji ja onako kada sam ljut i rezigniran zovem NATO autoputem. Naravno da treba to uraditi zbog Srba tog kraja, ja ih sve ovom prilikom pozdravljam, ali mi dugo pričamo o Moravskom koridoru i sada vidimo potpisivani ovih dana, rekoste, memorandum, neću biti zlurad, neću govoriti o ambasadoru Skotu i o prethodnim ambasadorima te nama neprijateljske države i o vašoj reakciji u tom slučaju, ali hoću da vam govorim da onda potpisan memorandum izlazi naslov u novinama autoput Moravski koridor gotov do 2019. godine. Ja vas molim, ministarka, ali vas ozbiljno molim, kažite zaista kada vi očekujete da će taj put biti završen. Ja vam pričam kao član Odbora za infrastrukturu, koji 2 godine tu temu pokreće na odboru. 2 godine tu temu stalno postavljam pitanje, ali vas molim kada kažete rok, i tu je moj dobronameran savet, budite duži sa rokom. Recite godinu dana kasnije, pa da bude godinu dana pre, pa da mi budemo svi srećni i zadovoljni, i vi kao tadašnji ministar ili neki budući ministar i stanovnici, jer je nerealno reći da će nešto biti završeno 2019. godine. 2012. godine u kampanji iz Kraljeva je pričano to kao predizborno obećanje Srpske napredne stranke. Moravski koridor, Moravski koridor. 6 godina prođe, još nije počeo, a sad ćemo da ga završimo 2019. A znam koji je problem sa priobaljem Morave, sa pravljenjem, sa tim delom. Znam koliko košta, jer sam član odbora. Tako da ako vas neko pita ovo što sam vas pitao, vi recite 2025. neka je 2024. i mi srećni. Nemojte davati rokove i da nam posle ti rokovi budu kratki. Ili pazite, šta mi najviše smeta u svemu ovome? Vi kada pričate, vi zaista ne pokazujete da osećate nikakav stepen odgovornosti. 6 godina ste tu, pa mora da je neko kriv. Pa ko je kriv ako u Kraljevu prave 3 puta projekat za zatvoreni bazen? Pa 3 puta plaćamo projekat. Pa prvi nije valjao, pa imamo drugi, pa sad pravimo treći, a to narod plaća. Neko mora da je odgovoran. Ko je kriv? Eto u selu, na putu iz Kraljeva ka Kragujevcu, počeo čovek da gradi u svom imanju neki objekat, štali, kaže nema dozvolu, došla građevinska inspekcija, razvukla one žute trake i on ne sme da uđe. A u gradovima se grade zgrade po 7 spratova i mi kažemo da nemamo mogućnosti da to sprečimo. Dakle, ima mogućnosti da se spreči, ponekad nema dobre volje ili možda nema smelosti. Par pitanja sam postavio, hvala.